Dragi prijatelji, prvi naš sagovornik u emisiji Moj grad je gospodin Jovan Milić. On je predsjednik organizacije Nađe Raula, Jovan Milić, koji je pokrenuo projekat Novi milenijum u okviru kojeg je onako predviđeno da se mladi ljudi, talentovani ljudi okupe u jednom online časopisu, ali ne samo online, tu je i štampano izdanje, neprofitni magazin za mlade, upravo kaže Jovan sa simboličnim nazivom Novi milenijum. Jovan je ovdje sa nama, pomaže Bog i hvala što ste. Bog vam pomogao, hvala na poziv. Jovane, s obzirom na to da, eto, okolnosti kakve jesu, imali smo dosta i planova, ali sada stupaju neke nove mere. Koliko je uticao COVID, odnosno pandemija izazvana virusom COVID-19 na rad organizacije Nađe Raula i šta je ono što ste vi radili tokom pandemije? Što se tiče nekog humanitarnog rada, svakako da nije bilo nekog većeg utjecaja, ali bilo je utjecaja s onim našim omladinskim projektima. Recimo, ove godine nismo organizovali takmičenje u bacanju bumeranga Boom Fest, koje je trebalo da se održi početkom maja mjeseca, sve zbog pandemije. I dalje nije bezbedno, i dalje smo svi obazrivi, tako da verovatno ove godine Boom Festa neće biti, ali smo svakako imali neke druge aktivnosti, kao što je i serija zapravo inspirativnih razgovora Nije sve sivo ovih dana, koju je i vaša radiostanica zapravo pratila, gdje smo razgovarali sa mladim, talentovanim i inspirativnim ljudima, i nekako smo celu tu zapravo priču sa tim razgovorima završili sa Marijom Mantegi, književnicom iz Irana, inače jako inspirativnom osobom koja je zavoljela našu državu, našu kulturu, tradiciju, i koja se rado vraća i u Beograd, ali i u Sarajevo, gde se lečila od raka dojke. Ali nekako smo se trudili da razgovaramo i sa onim mladim, neafirmisanim ljudima, kao što je recimo Veljko Đurić, kao što je Marko Vučetić iz Kuršumlije, ali pričali smo i sa Tamarom Kučan, književnicom iz Beograda, tako da bilo je tih nekih radnih aktivnosti. Svakako smo i pomagali ljudima u našem naselju, starim sugrađanima kojima je bila potrebna pomoć oko nabavke lekova, plaćanja računa za struju i različite druge komunalije, tako da nekako smo podelili te dane da od recimo 9 ujutru do 12 zapravo volontiramo u kraju, a nakon toga pripremamo projekte. Svakako nas i krajem godine, ako Bog da, očekuje i dodela nagrada mladima od srca u 6 kategorija, kao što ste i navikli već od prošle godine. Kako su ljudi reagovali na sve te online aktivnosti? I da li možda sada, s obzirom na to da ste vi jedni od organizatora javnih skupova, pa da postoji ta bojazan da su se ljudi možda navikli na online i jednostavno da prate sve putem računara, televizora i tako dalje, a da ne dođu uživo i da učestvuju svim tim skupovima. Da li smo možda se navikli sada mi kao građani da sve pratimo online? Ne znam, da li biste vi radije gledali predstavu Damu sa kamelijama u Madlenijanumu ili biste je gledali preko interneta? Mm-hmm. Svakako ipak se osjeti ta neka energija kada pogledate uživo predstavu, kada odete da pogledate neki dobar film u bioskopu, ili kad organizujete događaje na kojima razgovaraju i pričaju mladi ljudi, gdje je ta neka interaktivna komunikacija. Ovo je dobro kratkotrajno rješenje, ali svakako sve te platforme za videokonferencije i slično nekako nisu toliko dobri i ništa ne može da pokaže tako dobro kao što je živa reč, uživo, lice u lice. Tako da mi se nadamo, eto, da će i ova zabrana za okupljanje do 100 ljudi proći i da ćemo konačno nastaviti sa tim nekim našim aktivnostima. Tu je zaista bezbroj različitih aktivnosti koje smo pripremili za naredni period, od izložbe o Raulu Valenbergu, po kome i naša organizacija nosi naziv, do promocije magazina Novi milenijum. Inače, evo, užurbano pripremamo drugi broj magazina i mogu za vaše slušalce da kažem da naši mladi saradnici, govorimo o mladim ljudima, studentima novinarstva, drugih tehničkih fakulteta, učenicima gimnazija, odnosno srednjih stručnih škola, užurbano pripremamo jedan zanimljivi tekst o Svetom Savi i o Svetosavlju zapravo u globalu, tako da u ovom broju koji će se naći zapravo 21. juna govorimo i o našoj crkvi, o Svetom Savi i o tim nekim njegovim delima koja su, složit ćete se, jako, jako značajna za sve nas. Evo, već je drugi broj, a da prozborimo malo i o prvom broju. Ajmo za početak, odakle ideja za jedan ovakav časopis i da li je upravo magazin koji ste pokrenuli bio potreban mladim ljudima?
I znate da mi tokom godine realizujemo niz različitih aktivnosti posvećenih mladim talentima, od konferencije Neka bolja budućnost do foruma mladih naučnika koji je postao simbol grada Niša i nekako, i naravno naših godišnjih nagrada, i nekako bio sasvim logičan sled aktivnosti da pokrenemo i jednu pisanu formu, da se tako izrazim, gde ćemo promovisati mlade talente, ali ne samo naučnike, već i mlade talente, mlade sportiste, mlade ljude koji se bave aktivizmom, koji se bave humanitarnim radom, prosto da to bude jedan magazin koji će promovisati zdrave stilove života. Svakako, u svakom broju razgovaramo i sa inspirativnim profesorima univerziteta, sa nastavnicima u osnovnim i srednjim školama i na neki način se trudimo da kroz naš magazin promovišemo sve ono što nije dostupno u nekim drugim časopisima u našoj državi, tako da za sada sam ponosan, evo jutro sam pogledao čitanost našeg magazina i do jutro si negde oko 290 ljudi prelistalo naš magazin, što znači da ipak ima onih koji vole da prate neke, da se tako izrazim, normalne teme, ali svakako neka naša želja je da kroz svaki broj promovišemo i neke ljude koji su zaslužili, koji možda nisu toliko dovoljno u medijima, ali zasluži zapravo da se piše o njima. Neka moja želja za neki od narednih brojeva jeste svakako da odradimo intervju i sa profesorkom doktorkom Gordanom Vunjak Novaković, koja je na neki način možda u našoj državi nepravedno zapostavljena, ali to je profesorka koja je jako inspirativna i koja je u svetu ostvarila čudo, ali već sada u junskom broju pripremamo i jedan zanimljivi intervju sa našom profesorkom, niškom profesorkom koja radi na Univerzitetu Melbourne u Australiji i mogu reći da je ona zaista jako poznata, ali nažalost Nišlije ne znaju za nju, tako da će biti zanimljiv i sam taj razgovor, ali kažem, kroz ovaj magazin pre svega želimo da promovišemo mlade, talentovane ljude. Kako, evo, kada kažemo mladi, talentovani ljudi, kako oni reaguju na to što neko želi da piše o njima? Ja znam, kada sam pokrenuo uopšte priču da govorim sa njima, tu je prisutna pre svega trema, ali svi oni su navikli možda da ne budu toliko u centru pažnje, možda zato što mi mediji ne pridajemo toliko pažnje, i navikli su da rade u svoje četiri zida. Kako je vama da pronađete uopšte sagovornike i da li je teško motivisati ih da progovore o svojoj priči? Pa na neki način i nije toliko teško. Pre svega, iza nas stoji 9 godina rada sa mladim talentima, između ostalog pored humanitarnog rada i pored borbe za ljudska prava. Nekako smo sa tim mladim talentima povezani i lako dođemo do njih, negdje pronađemo neki tekst o njima. Recimo, za ovaj broj smo pronašli tekst o Jeleni Ivančić na sajtu Matematičke gimnazije u Beogradu, koja je proglašena za najbolju mladu matematičarku sveta. Ali da li oni osete tremu? Pa ne bih rekao, oni se osete onako ponosnim i srećnim, zato što imaju priliku zapravo da daju jedan intervju. Još kada dođu na fotografisanje za magazin, onda se zaista osete onako posebnim. I meni je drago da, recimo, smo se potrudili da čitav ovaj magazin zapravo rade mladi ljudi. Kada vi otvorite naš magazin, vidjet ćete velike fotografije tih mladih, talentovanih ljudi. Nekako smo želeli da ljudima ostane u glavi slika te dece, tako da čitav magazin su radili mladi zapravo ljudi. Recimo, dizajn naslovne stranice, dizajn unutrašnjosti radio Dino Dervišić, naš vredan mladi volonter student na mašinskom fakultetu. Tako da nekako to je opet ona naša čuvena mladi ljudi za svoje vršnjake, mlade ljude rade, i ja se nadam da će zaživeti ova priča još više. A koliko ljudi okuplja magazin Novi milenijum? Što se tiče magazina Novi milenijum, to je nekih 10 za sada mladih, željnih i ambicioznih ljudi koji rade i pripremaju različite tekstove, rade dizajn, vrše lektorsku proveru i sve to. Tako da možda to nisu stručnjaci, ali svakako jednog dana će svi oni biti zapravo možda novinari na vašem radiju ili u nekom drugom mediju, ali je jako važno da steknu to neko prvo iskustvo kroz rad jedne ovakve omladinske priče. I uvek kažem, mi u Nišu imamo sreću da imamo medije koji promovišu mlade talente, koji su tu da ih podrži, da im daju zapravo taj potreban vetar u leđa, ali ovde se govori o nekom nacionalnom magazinu, zato što deca u Beogradu, deca u Novom Sadu ili u nekim drugim sredinama jako teško dolaze do izražaja, bukvalno je teško da se pojave u medijima i da predstave svoj rad, a toj deci je potreban svaki vid podrške, da li je to jednokratna novčana stipendija, da li je to stipendija u vidu, ne znam, nekog tehničkog uređaja, ali je svakako važno podržati te mlade ljude, zato što prosto
je potrebno da on i oni žive normalan život i vrlo često su zapravo ti ljudi koji osvajaju nagrade na različitim takmičenjima u ne tako baš dobroj financijskoj situaciji. Da li će magazini u buduće, dakle novi brojevi koji budu predstavljeni, biti posvećeni isključivo mladim ljudima ili možda će tu biti neke generacijske razlike pa da oni koji su stariji i iskusniji prenesu znanje upravo čitaocima? Već sada imamo tu neku mešavinu iskustva i mladosti. U ovom broju, recimo, naši mladi novinari su pričali sa profesorkom doktorkom Mirjanom Laković-Paunović sa Mašinskog fakulteta. Inače, naslov u našem magazinu je profesorka zbog koje studenti zavole energetiku. Ona je jako voljena profesorka na svom matičnom fakultetu i nekako energetiku koja nimalo nije laka zapravo oblast na mašinstvu, nekako studentima približava na najbolji mogući način. Imamo tu i profesorku Anu Živković koja predaje zapravo engleski jezik u osnovnoj školi Čegar. Imamo recimo zanimljivu priču o princezi Sofiji iz Švedske koja je tokom ove pandemije volontirala u bolnici u Švedskoj. Tako da imamo i bezbroj mladih ljudi sa kojima smo radili intervjue. Tako da već sada mi imamo tu neku mešanju. Ja sam rekao da je ovo magazin koji pre svega promoviše zdrave načine i zdrave stilove života. Ali eto, kažem, magazin će još sada izaći 21. juna, a nakon toga će izlaziti na dva meseca zapravo. Na dva meseca, tako. Pomenuli smo i na početku, ne znam da li smo slušalce opomenuli, ali vi i ja smo govorili u pripremi da ima i štampano izdanje ovog magazina, je li tako? Kakvi su planovi, hoćemo li se fokusirati isključivo na online ili će biti i štampanog i online izdanja i do kada će on biti besplatan? Pa do zauvek. Vi znate da sve što radimo iz čiste ljubavi i neke volje da se promeni lokalna zajednica. Magazin će biti uvek potpuno besplatan. Za sada je dostupan online na našoj platformi organizacije Nađi Raula. Može da se nabavi i par primjeraka. Nažalost, ovaj broj smo već podelili. Ali negde naša vizija jeste da se ovo štampa u više primjeraka i da zapravo što više ljudi dobije tu priliku da pročita. Negde smo fokusirani na našu dijasporu, da naši ljudi koji su zapravo u dijaspori pročitaju vesti o mladim ljudima, o mladim talentima iz naše države. Tako da ima različitih planova za budućnost, ali kažem da preguramo mi prvu godinu, ali svakako planiramo dakle da magazin bude dostupan svima, ne samo u našem gradu, već i u čitavoj državi i da se deli, ne znam, u određenim institucijama, da li su to škole, fondacije ili slično. S obzirom na to da je magazin besplatan i pomenuli ste da će zauvijek biti besplatan, da li je neko pomogao da ovaj magazin ugleda svetlost dana ili sve to radite volonterski i od svojih resursa, para i svega ostalo? Jesu plaćeni svi ti novinari kod vas u redakciji? Ne, to sam sada hteo da kažem, pomogli su Ana Jovanović, Aleksa Lukić, Dino Dervišić, Ljiljana Milić, Obren Milić, Marko Vučetić, Marijan Zdravković. To su možda ljudi koji nisu poznati javnosti, koji nisu funkcioneri, ali su to ljudi koji su svojim radom, svojim slobodnim vremenom doprinijeli da magazin zapravo izgleda kako izgleda i radili su, boga mi, jako dugo na celoj toj priči, tako da su oni isključivo naši sponzori. Hvala im na tome, hvala im na nesebičnoj energiji i odvojenom vremenu. Nije lako pisati tekstove. Ja nemam iskustva oko toga, ja sam nekako više tehnički deo, ali znam koliko je teško i grafičkim dizajnerima da sve to sklope. I Dino i ja, boga mi, nismo spavali dugo, ali se isplatilo zato što su ljudi zaista zadovoljni izgledom samog magazina, ali svakako i sadržajem. Kada očekujemo naredni broj? Dakle, 21. juna nas očekuje drugi broj, a već negde od 21. juna, dakle na dva meseca, čini mi se da će biti u avgustu naredni broj i već na dva meseca od avgusta pa nadatle. Adresa na koju možemo da pogledamo časopis, dakle, magazin Novi Milenijum dostupan je na platformi organizacije Nađi Raula, to je nađiraula.com, ali svakako ukoliko neko želi da postane naš saradnik, da na neki način pomogne čitavu ovu priču, može se javiti i na mail adresu magazina, to je novimilenium@findraul.com. Tako da pozivamo sve ljude, pozivamo i eparhiju, želimo da sarađujemo i sa eparhijom, da na neki način približimo religiju. Vi znate da kroz moja gostovanja u vašim emisijama se trudimo da i uvek pozivam i drago nam je zapravo da imamo dobru saradnju i sa eparhijom, ali je važno, kažem, da promovišemo te neke zdrave stilove života i ja se nadam
ponovo kažem da će ova naša priča zaživjeti i da će postati brand kao što je Forum mladih naučnika. Jovane, hvala najlepše na ovom gostovanju i vidimo se na prvom rođendanu magazina, nadam se. Dogovoreno, hvala vama na pozivu. Svako dobro.